I ćao ste ljudi, dobrodošli u novi gameplay. Sad ću malo da vam podesim kameru da me bolje vidite. Ja ga ne znam koliko sam pomerio. Uglavnom, odmah da vam kažem za naš klan Stuberi. Trenutno 50 membera. Još jednom da ga izreklamiram. 3600 trofeja je potrebno da bi ušli ovde. Ako imate više, šta čekate? Čekate mesto, naravno. Kad dočekate mesto, onda ulazite. Napišem na chat. Poza JT. Dok se oni ispozdravljaju, ja ću da napunim jedan chest slot. Da vidimo koliko ću uspeti da ga sašijem. Adlol. Ajde, Adlol. Da ti ja pokažem malo. Odmah imamo princ. Valkira, princ, kombo. Bum. Da vidimo šta ima protiv toga. Ostavit ćemo ovo Hoga malo da bleji. Normalno ima Inferno Tower. Mada to ne treba da me brine, valjda. Izgleda treba da me brine. Još jednom, nije uspio još jednom, nema veze. Ja sam ovde dosta sad ispao na gubitku, 1300. Ništa, sad nema Inferno Tower, pokušat ću da ga vidim što napada sa... sunce li ti tvoje. Hog Rider me ošio. Nema veze, bacit ćemo Giant-a ovde. I čekamo strele vraća da baci ili Loga. Da pripremimo odmah. Odakle mu već Inferno Tower? Odakle? Kad se pre stvorio? A ovo koliko ga je ovo ukenjalo sada. Jako ga ukenjalo da mu se stvori Inferno Tower dva put. Ko je toliko ljubazan? Sića, sti. Naporno je. Aj sada, aj baci još jedan Inferno Tower. Ajde baci još jedan. Molim te baci još jedan Inferno Tower. Preklinjem te da ga baciš. Zaklaću te, ko zec ću da te zaklanjem. Ako baciš jedan Inferno. Pa da, normalno da ima. Odakle više, brate, odakle? To mene zanima, odakle ti Infernova više? Odakle, brate, mil? 18 ih ima. Baću jednom Giant-a ovde, molim te, nemoj imati još jedan Inferno, nemoj da imati. Sad ako ima neke skeletone, isto će biti problem. Nadam se da nema. Baće musketara iza. Džabe ti to, mali moj. Dobre, uspio sam da mu skinem dosta. Nema Inferno Tower. A sada znam da sigurno ima. Tako da ću ići blažom varijantom. Baći će Hoga ispred. Ajde, baci to Hoga. Baći će ga tu. Ništa od tog pokušaja. Aj, baci log. Baci log, šta čekaš? Tako je. Bacio log, ja ću pokušati s ovom taktikom da ga dobijem. Znači idemo Valkira da defa malo. Još jedan Inferno, odakle ti toliko Inferna, brate mili. Kao da ima mirror card sa Infernom. Ja ne mogu više ovo da gledam. Evo, gotovo, to bi bilo to. Good game, pobedio me s Hogom. Pobedio me s Hogom, mutovat ću ga da me ne smara. Pobedio me s Hogom i Inferno Towerom. Mnogo se razmišljam da ja uzmem taj deck. Jer leteći deck i Inferno i Hog Tower me najviše dobijaju. Evo, oni su ispozdravljali njih 18 već, ajoj. Pozdrav sve vas, pronaćite se u video ako gledate. Pozduksa, svi pozujemo, poz. Poz za vas, volim ja vas, brate. Imamo najsavage član, najjači smo, brate. 38.000 trofeja. Koji smo Srbi, sad idem koji smo Srbi, moramo biti u top 50. Klans, lokal, sad ću da nađem, top 50 sigurno. 43. Idemo pre, top 40. Ovo me jako bolilo. Top 40 u Srbiji, brate. Da vas vidim ko je jači, brate. Ko je jači. Mada ja sam pao na 3.6, s 3.8 na 3.6 trofeja. Moram da se opravdam kao lider klana i da dođem bar na 4.000. Ako imate neki deck da mi predložite koji mogu da napravim, ovo imam već iskreno malo smorio deck. Malo gubim, malo pobeđujem, nikako da se pomerim sa mesta. Ajde. Ajde. Baci zep, znam da imaš zep, tako je. Kako sam ga pročitao. E sad da vidimo čime ćeš da se odbraniš od ovoga. Šta će da te odbrani? Pokaži mi šta imaš. Show me what you got.
Valkira. Ćemo uspjeti malo da izmajmunišemo tu Valkiru. Ništa. Princ propo. Haha, smej se, smej. Samo si ti smej. Sad ćemo mi tebi zavaliti jednog giant-a ovdje. Samo da čekam malo strele. Tako je. Aj, baci inferno, baci inferno, baci inferno. Baci inferno. Tako je, bre, znam. Još jedan čovjek koji ima inferno. Ima Hoga, ima inferno. Evo, normalno. Ako me ovaj pobedi lik sa Hogom infernom, kvitom igricu, brišem igricu. Kvitom igricu ili uzimam taj deck. Jako je pederski deck. Baci inferno, defa se i samo šalje Hoga ko peder i prca. Ajde te vidim sada. E, super, bacio Valkiru. Znači, nema da se defa od princa i Valkire. Od princa i, da, princa i Valkire. Tako da ćemo pokušati sad taj fazon. Ajde, 8. Dele. Valkiru tu, bum. Princa odmah iza, bum. Mani me Hoga. Evo vidi ovo. Otišao princ za Hogom. Moguće ovo. Glupavi princ, brad. Nazad da ide. Inferno, inferno, inferno. Baci inferno, šta čekaš? Joj, brate, da ću ga zaklati. 600. Baci nekog Hoga, molim te, brate, ajde. Bacaj nešto. Dobro, bacio Zep. Znači Zep više nema. Bacit ćemo ovo. Malo sačekamo, bum, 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 bum. Bum, bacimo ovo. Znači nema Zep, nema ih, vjerojatno ima Valkiru. Da mi uništi sve ovo. Ja ću na drugu stranu ovo. To je to, to je to, to je to, to je to, samo def. Samo def. Samo def i dobijam, dobijam te macane. Dobijam te macane, svak čas. Odustao je čovjek. Volim ovakve ljude koji odustanu odmah. Tako je. Op. Sa tri, thanks brad. Hvala što si odustao. Svi pozdravi za Jorga. Jorga W. Hvala ti Jorgo moj. Zaradio si mi golden chest. I fali mi. Oh, evo inbox, to sam sebi šalje mailove, stiže mi, nema veze. Idemo još jedan da napunimo crown chest do kraja. Možda dobijemo neku legendary kartu iz crown chesta. Dobro, nemam nijedan kongvo za početak. Ali probat ćemo da vidimo šta ima. Aha. Oho, oho, vidi njega. Vidi njega, što je on opasan. Ima balon. Vidi njega, što je opasan. Čovjek ima balon. Čovjek ima balon, bro. Spremio sam strele, vratno ima minione. Daj minione, tako je. Tako je, bre. Tako je, bre. Te operem još malo. Tako je, bre. Baci log, pripremim ako ima nešto. Šta imaš? Nemaš ništa, ne veze. Znači ima prvenstveno leteći deck. Ovo je dobro što sam ga sada oprao, ali ko zna kad ću imati priliku ponovno to da uradim. Možda je dobro Valkira. Valkira i Prince ne funkcionišu tako. Zato ću da mu bacim taj combo. Iako je Valkira otišla malo previše, a vidit ćemo šta će da baci da se defa od ovoga. Naravno nema ništa. Tako je Fireball. Fireball ti ne pomaže, sine moj. Sačekat ćemo da baci balon, da bi ja mogao da bacim musketara i ovo. To mi je jedina odbrana za leteći deck. To moram da čuvam. Ju, Prince me skinuo pola. Ja mogu odmah ići na 3. Više mi se isplati ići na 3. Ne, stavit ćemo jedno musketara vamo nazad. Iako to možda nije dobra ideja. Ali vidit ćemo dokle će dogurat. Znači, znam da imam minione. Strele moram da čuvam sad posle. Nakon što bacim Giant-a, čuvam strele, maksimalno. Znači ovako. Čuvam strele. Ajde. Jesi ti odustao? Jesi odustao? Reci mi da si odustao. Reci mi da si odustao da te poljubim u čelo. Tako je, brate. Tako je. Tako je, bre. Klanje, brate. Klanje. Thanks, brate. Thanks. Dobili smo još jedan silver chest. Bum, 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 bum. Elitne barbare, kanon. Spirite, tako, 8 Valkira, to će mi trebati. I odigrat ćemo još jednu bitkicu da zabiberimo do kraja. Devil, level 10, devil. Aj, probat ćemo sa Goblin Gangom i Princom ono.
Znači, Goblin Gag, princ, bum. Da imamo da li ima log. Vjerojatno ima log. Aj, baci log. Nemaš log! Nema log, ali zato ima... Zato ima Barbare. Sad Barbare ću ostaviti malo da izbleje. Depat ću se od... Od Wizarda. Da bi mogao da udarim kontranapad. U nadi da ću malo da ga oštetim. Fuck, ima Mega Minion. Ne Mega, nego Minion Gang. Kako se već zove, ne znam. Glavu ću ti otkinut. Ovo je zeznuti igrač, odmah sam video. Ajde miner. Glupi miner. Znači sad znam da ima minera, znam da ima minione, minion hordu. Znači, ovo moram pametno da odigram. Bacit ću, aha, i ovo je loš. I ovo je sada loše. Ali da vidimo kako će da se odefa. Ja sad nemam strele. Bacit ćemo ovo tu. Loš. Baitov ćemo vizabiti. Ima loga. Jao, totalni fail. Imam Valkiru. Valkiru ćemo baciti tu. Aj, Valkira, pokosi. Kosi, Valkiro moja, kosi. Kosi, ne vadi. Dobro. Pokušat ćemo princa. Ima Mega Minione, to ću vratno da baci. Aj, strele. Elitne barbare. Ovaj čovjek je lud. Sa Hogom će da me pobedi 100%. Sa Hogom će da me dobije. Imam neke osjećaje. Jako mu je skup deck. Preskup mu je deck. I to je loše za dupli eliksir. Već sam ga dočekao na dupli eliksir. Ne, daj da udari. Udari jednom. Ali nema veze. Idem ovako. Čekam minione. Hordu, bacaj hordu. Ovako. A, neće baci hordu. Probat ćemo ovaj kombo s druge strane. Bum. I čekam hordu. Baci hordu. Nemam nego, moram def. Baci hordu vamo. Tako je. Strele idu na tebe. Strele idu, buraz. Ali on mene uspeo. Ne veze. Bacam Giant-a. Kontranapad. Da vidim čime će da se odefa. Bacam princa ovde. A to je bila loša ideja. To je bila loša ideja da bacim princa tu. Nema veze. Čekamo i pokušavamo. Samo čekamo. Čekanjem će se sve isplatiti. Au. Lošo me dočekao. Ne veze. Bacamo princa ovde da diluje sa ovim wizardom. Tako je bre. Svak čas. Baci minione. Ne, elitne barbare imaš upak. Ali ja čekam minione ipak. Gde su minioni? Tako je bre. Bacamo ovo. To je bre. To je to. Diverzija. Thanks, brate. Tako se dobija lig, bre. Devil. Da me si ti devil kad sam ja jači, bre. Jako sam se zanio. Znojim se. Ovo pali klimu. Ovo je bilo sabijanje, ljudi moji. Ovo je bilo čisto sabijanje. Clash Royale has stopped. Mislim da ćemo tu da završimo ovu epizodu čak. I Clash Royale mi... Igrica mi se ugasila koliko sam ih sabio. Tako da ćemo tu da završimo ovu epizodu. A mi se vidimo, ljudi, u sledećoj. Ćao.